Dobar dan. Pratite emisiju 15 minuta. U jeku smo novogodišnjih praznika koji za mnoge, a pogotovo mališane, predstavljaju trenutke neizmerne radosti i sreće. Ipak, za mnoge to je period koji bi najradije prespavali, pa se termin praznična depresija najčešće čuje u ovo doba godine. Da li je reč o kliničkoj dijagnozi ili pak sezonskom afektivnom poremeću i kako ga prevazići, razgovaramo danas sa psihijatrom Ivajlom Ilijevim. Dobar dan i dobrodošli u studio Južnih vesti. Evo, kažite nam kako vi podnosite ovu prazničnu euforiju? Pa vi ste donekle definisali otprilike jedan, da kažemo, tipičan ovaj koncept. Ima tu na svesnom nivou puno radosti. I nekako smo navikli u nekoj arhetipskoj slici kao deca da se radujemo novoj godini, božićnim praznicima. Međutim, vi ste negdje u onom drugom delu duboko u pravu. Uopšte ovaj ceo period, da bih rekao, sinergija i onog perioda pre nove godine, to je onaj period kada počinju one naše najveće slave. Sveti Ranđel, Sveti Nikola, onda Nova godina, božićni praznici, sve tamo negde do Svetog Jovana, kada se možda završava taj ciklus nekih velikih slava. Istovremeno i smanjenje dana, smanjenje svetlosti, koje je vrlo bitno. Onda taj kraj godine kada inače prosto po inerciji dolazi do nekakvog bilansiranja, do nekakvog, ja bih rekao, svođenja računa za tu godinu. U jednom gotovo uobičajenom konceptu i u nekim srećnim vremenima uvek je predstavljao nekakvu zonu opasnosti i zonu kada se čovjek suočava sa nekakvim neuralgičnim tačkama, pre svega svog porodičnog života, jer većina konflikta zapravo negde duboko izlazi i pravi uzroci su u tim nekim porodičnim konceptima. Ovi praznici nas duboko dodiruju sa time. I oni, makoliko mi svesno radovali se njima i imali nekakvu, ja bih rekao, tu spoljnu simboliku koja nas nekako uvek čini radosnim, srećnim, zapravo duboko u nama je protivrečna i često može da dovede i do nekakvih depresivnih, distimičnih stanja, do nekakvih stanja kada se čovjek pomalo i obračunava sa samim sobom, do nekih stanja koje mogu da budu paradoksalne. I neko iskustvo iz mog rada psihijatrijskog, psihoterapijskog, govori da je kraj godine i uvek nekako tada imamo najviše pacijenata, najviše klijenata, tada ljudi imaju, da kažemo, nekako najviše tih sukoba sa samim sobom, tako da jeste na neki način. Mada je to sezonsko nekako, čini mi se, više nije u modi tako ga nazvati, ali je, čini mi se, i ove godine u kojoj su, čini mi se, mnogo složeniji problemi, gde nekako postoji neka globalna problemi i ovi naši lokalni koji su vrlo komplikovani, to se pojačava, to je jedno, ja bih rekao, opšte stanje koje je vrlo depresivno. Dotakli ste se porodice, pomenuli ste, o tome ćemo malo kasnije, a da li nam je na neki način nametnuto to da baš u vreme praznika mi moramo da budemo nasmejani, srećni, sa svih strana smo okruženi nekim reklamama, ukrasima, filmovima, božićne pesme i tako to. Da li smo mi negde odgovorni prema zajednici da prosto u ovo vreme budemo uvek nasmejani? Pa nekako uticaj zajednice, uticaj društva na neki način duboko indukuje i nekakva naša stanja. Čini mi se mnogo više nego u nekim ranijim vremenima kada je individuacija bila mnogo dominantnija i kada su ljudi mogli da se malo više oslanjaju sami na sebe. U takvim epohama, u takvim periodima sigurno da uticaj zajednice možda bude veći kada su očekivanja da se dobro osjećamo, naglašenija veća, a kada s druge strane i zajednica ili politika, pre bih rekao, nameće nekakve druge poruke koje su pune strepnje, pune straha i onda čovek kad je podeljen u tom konglomeratu potpuno suprotnih poruka i potpuno suprotnih očekivanja, onda se on osjeća ponekad malo i cepljeno, tako reći šizofreno, i onda u toj varijanti se osjeća najgore. Je tad ambivalentan između onih dobrih i loših poruka, tad nije nigde na neki način, što je predvorje gotovo većine neurotičnih poremećaja, ali i onih, da kažemo, još težih psihotičnih. Evo da razjasnimo, da li je taj izraz koji se već u narodu ustalio, praznična depresija ili predpraznična, da li je to klinička dijagnoza? To nije klinička dijagnoza, ali to je jedan entitet koji na neki način dodiruje realno, jer da kažemo i stanje u ordinacijama na neki način. To je ranije bilo da postojala, recimo, kada dođe jesen, kada se smanjuje dan, kada na neki način, jako jesen ima neke koloritete valere koji su, da kažemo, mnogo lepi ako posmatramo s polja, ali ljudi tu već nekako počinju da se polako pogoršavaju neka stanja.
mi smo znali da reagujemo ponekad i preventivno u tim varijantama, da na neki način prosto negde poznavajući. Međutim, zadnjih godina se i zbog klimatskih tih dešavanja to sezonsko čini mi se malo izgubilo. Ja bih rekao da smo mi u jednom stanju duboke jeseni zadnjih godina, tako reći zadnjih decenija, gde je u stvari postalo gotovo sve. Malo se ta razlika na neki način istopila, drugo miše nemamo one surove zime, tu neku granicu koja je velika, tako da možda u tom smislu ne, ali doživljaj kraja godine je ovde možda bitniji, jer je taj nekako, kraj godine, taj neki bilansirajući koncept. Mi imamo recimo da krajem godine imamo mnoge prekide veza, brakova, mnoge, da kažemo... A zašto se to dešava najčešće u tom periodu? Svi iz nekog ličnog iskustva znamo da se te neke stvari baš zimi. Baš zimi se dešava. Najčešće. Zato što je kumulacija nekakvih unutrašnjih nerazrešenja i nekakva, ja bih rekao, jedan skup svih tih nerazrešenja koji kumuliraju u toku godine, dođu do nekakve finalne faze, do nekakve erupcije. Drugo, nova godina je istovremeno i nekakav, ili kraj godine bolje rečeno, je početak i nekakvih novih strahova, strahova od onoga što sleti. Jer mi smo danas u jednoj situaciji gde realno smo ophrvani jednom gomilom strahova, od egzistencijalne ugroženosti, životne, vitalne, do strahova za gubitke ljudi koji su nam dragi, jer svakodnevno čujemo gomilu ljudi. Jesu to ti strahovi i osjećaji koji prate ljude? To su ti strahovi koji na nekakav način determinišu još složeniji jedan paket osjećanja kod čoveka, to je recimo agresija, to je ljutnja. Obično je osim tih strahova i agresija najveći u ovom periodu, jer strah na neki način indukuje i ljutnju, pa onda i agresiju. I u tom periodu nekako mi uplašeni pa onim što sledimo, mi koristimo taj mehanizam regresije, to jest vraćanja na neke naše onako nezrelije okvire, gde smo, zašto? Zato što smo na taj način ovi zaštićeni, jer ako se vraćamo u taj koncept ovaj detinjstva, mi onda smo zaštićeni, ali u stvari to je jedan koncept gde u stvari suštinski ne idemo napred, nego se vraćamo u neke naše početke, samo da bismo pobegli od te neke neizvesne budućnosti. Nažalost, to je dominantan model, i baš u ovim fazama, kada je kraj godine, kada svodimo račune, on je mnogo veći. Je li imaju utjecaj i ta iznuđena kupovina? Svi negde hrlimo, jurimo ulicama, moramo da kupujemo poklone, mnogi nemaju novac, pa im onda to dodatno stvara taj stres. Ili malo pre kad ste pomenuli porodicu, u praznici sami po sebi zahtevaju susret sa porodicama, a nemaju svi shladne porodice. Kako da ti ljudi to... Pa, znate kako, život ima jedna lepa definicija života, kaže život je grebanje po nerazrešenim prostorima porodice ili slojevima porodice. Tako da se sve nekako vrti, svi naši nesporazumi i u profesionalnom životu i u emotivnom su zapravo ostaci tih nerazrešenja iz porodice. Pošto su ovi praznici bukvalno susret sa tim porodičnim razrešenjima, mi nekako često ulazimo u jedan, ja bih rekao, prostor gde bežeći od tih nerazrešenja ulazimo u nekakve, kao odgovor na to, u nekakve kompulzivne reakcije, u reakcije koje su više impulsivne nego realne, jer ne umemo da se suočimo sa sobom. Ja, recimo, trenutno vidim te četiri najizrazitija oblika tih kompulzivnih reakcija. To je jedna ova koju vi pomenuste malo pre, to su te kompulzivne kupovine, kao na neki način nekakva nadkompenzacija za nekakva dobra osjećanja. Onda sve češće su prisutna ona kompulzivna putovanja, jer danas svi negde putuju. To više nisu ona konstruktivna putovanja koje zapravo negde imaju smisla, nego je to, ja bih rekao, beg od samih sebe. Onda imamo takozvani taj treći element koji zovemo kompulzivna druženja. Jer nekako ljudi bežeći od samih sebe po svaku cenu, ponekad u nekakva druženja koje nemaju nikakvog smisla ili koje su prosto po defaultu, po navici, koje nisu u funkciji obogaćivanja. I četvrto, to su nažalost sve češće i oni se pogotovo u ovom periodu godine mnogo intenzivnije su kompulzivne konzumacije. To je obično nekakvo kretanje, nekakvo ili hrani ili piću ili nažalost sve češće psihoaktivnim substancama, kokainu koji je postao vrlo, vrlo moderan zadnjih godina. Tako da negde to su neka četiri elementa bega od suštine, od realnosti. Oni se sada pojačavaju u ovom periodu, još više. A da li znamo zbog čega je to ljudi beže od toga da ostanu sami sa sobom, da možda daju sebi vreme da tu otuguju neke stvari, zbog čega je prosto ljudi sebi ne daju vreme, nego pribegavaju svim tim stvarima koje ste vi naveli. Vi ste, Tamara, prosto kao nesuđeni psiholog u ovom trenutku dobro nešto istakli da otuguju to. To je u stvari dobro sklopljena rečenica. Ljudi beže od svojih osjećanja. Ponekad je potrebno i otugovati, suočiti se sa sobom. Suočavanje sa sobom je vrlo lekovito.
ono često nije dovoljno jer je potrebna neka pomoć u tom suočavanju. Međutim, suočiti se sa sobom je mnogo značajnije i to u stvari put ka nekakvom izlasku iz nekakve krize nego bežati od svog konflikta. Nažalost, mi smo društvo u begu i mi na nekakav način bežimo od suočenja sa onim realnim konfliktima i sa svojim takozvanom tom unutrašnjom patologijom ili sa takozvanom bazičnom ulogom koja nam je nekako nametnuta što od društva, što iz porodice i nažalost smo društvo u dubokoj regresiji. Nažalost, mnogi će ove praznike provesti sami, neki su izgubili neke ljude. Je li imamo neki savjet za njih kako da se lakše nose sa tom situacijom? Imamo, pazite, ovo je bio vreme gubitak, strašni gubitak, jer je ono što nam se dešavalo, tu pre svega mislim na fenomen korone u psihološkom smislu, jer mi tek sasvim suočavamo sa tim u psihološkom smislu. Onda one okolnosti koje nam se dešavaju u društvu, one okolnosti koje nam se dešavaju, ja bih rekao, u jednom geostrateškom, političkom smislu, gde smo stalno u nekakvoj strepnji nekakvih loših mogućnosti, loših stvari. Ti ljudi zapravo u ovom trenutku trebaju da se na nekakav način malo i da više računaju na sebe, da se ponekad suoči sa samoćom kao željenom kategorijom, ne sa usamljenošću, nego sa samoćom, to je, da kažemo, od razliku od usamljenosti željena kategorija, da na nekakav način, ako imaju dobar osjećaj samoće, to jest uživaju u svom prostoru, u svojim knjigama, u svojim filmovima, u nekakvom svom monologu sa samim sobom, ali i u dijalogu sa onim koji su najbliži, oni će imati veće kapacitete za bolje interakcije sa svojom okolinom, imaće veću želju za okolinom, jer kako ću ja da budem dobar u odnosima s ljudima ako nisam dobar sa samim sobom. Ja tu nekako, ajde, imam neka možda 4 principa koja su ovako dobra sad ovako novogodišnja da bi čovek uspostavio jedan dobar stil života, jer je stil života nešto što određuje, da kažemo, i neke naše pozicije. I stil života nije slučajan, ali on podrazumeva i nekakva razrešenja sa samim sobom prethodno. To su 4, da kažemo, principa koja bi bilo dobro da poštujemo. Prvi bi bio pozitivnost, što to znači da napravimo jedan rezime, evo sad je dobar period šta čini naš dan i ko čini naš dan. Da napravimo listu, da kažemo, nekih naših ljudi koji nas najviše okružuju i aktivnosti koje radimo od ranog jutra do ustajanja i da napravimo neku listu šta je pozitivno, šta je negativno. Naravno, u smislu ne da li su to dobri ljudi, nego kakve nam poruke daju. Jer to je vrlo bitno. I da napravimo jedan mali bilans, da vidimo ko je tu, jer ponekad po defaultu godinama to postoji, i da se oslobodimo, da oslobodimo prostor, ako ništa drugo, za neke nove mogućnosti koje mogu da budu mnogo pozitivnije. Naravno, to ne može i bez razrešenja onih nesvesnih konflikata, ali je i ovo vrlo značajno. Drugi princip je efikasnost. Da nekako krenemo da se oslobađamo nekih disperzija, nekih trošenja. Mi imamo u našem ukupnom vremenu imamo puno utrošaka. Da pokušamo da naš dan svedemo na 2 principa. Da radimo i da se nagrađujemo. Čim postoji treće, to je već višak i onda nismo efikasni dovoljno na dobar način. Da izaberemo, da pokušamo da nađemo nekakve naše resurse. Postoje fantastični ljudi koji imaju neverovatne resurse, a oni ih zapravo uopšte ne koriste, jer nekako žive po defaultu. Znači, to je treba da nagradimo sebe? Život jedino ima smisla ako radimo i ako se nagrađujemo. Meni često puta dobijam kritika što toliko radiš. U stvari nije problem u količini rada, nego u odsustvu nagrada. Moje saradnice su skoro pravile neku anketu gde su u stvari bile zbunjene koliko se ljudi kod nas malo nagrađuju. Pazite, mi možda i radimo neke stvari, ali ih nismo formatirali kao nagrade. Mi često više koristimo takozvane ventilacije umesto nagrada. Ventilacije nam ništa ne razrešavaju. Znači, mi možemo jednu istu stvar na 2 načina da formatiramo. Treći princip je autentičnost. Ljudi danas, zarad nekakvih malih, sitnih koristi, izlazi iz svojih, da kažemo, osnovnih životnih matrica. Oni počinju da prodaju dušu đavolu, što kažu. Radi egzistencije, bilo čega, rade nešto što nije sa njihovim ubeđenjima i vremenom da bi opravdali sebi počinju da veruju u tu priču. To je isto vrlo opasno. Tu čovjek polako gubi sebe. On izlazi iz nekakve svoje lične koncepcije. I četvrti princip u ovih mojih 4 principa je estetizacija. Strašno je bitno da, što rekao Tolstoj, lepota će spasti čovečanstvo. Vrlo je bitno iz koje čaše pijemo piće. Vrlo je bitno da estetizujemo naš prostor, našu sobu, nekakvu igru senki da napravimo, da uživamo u lepoj slici, u lepoj muzici, u lepom filmu, u lepoj knjizi, u lepom razgovoru, u lepoj ženi, u nečemu što na neki način, jer to je nešto što nas spašava, što nas izvodi, da kažemo, iz te zone sumraka.
Dakle, razni psiholozi preporučuju, daju različite savete. Vi ste pomenuli jedan od njih, to je to planiranje dana i ostalo. Drugi je, koliko sam ja primetila, fizička aktivnost. Međutim, baš u ovim periodima ljudi nemaju želju da ustanu iz kreveta. Kako da se izbore sa tim stvarima? Kako da pokrenu sebe? Pa, što rekao Hipokrat, korak će spasiti dušu na neki način. Korak je potpora duši na neki način. Ove, znate kako, ja imam, tu vidim, čini mi se, dve suprotne kod nas trenutno ekstremne pozicije. Ove, da ljudi ponekad svoje promene i rad na sebi isključivo vezuju kroz nekakve odlaske u teretanu. I to se često pretvara u jedan skup ventilacija koji daju lažni utisak, da kažemo, bavljenja sobom. Naravno da je to bitno i čovjek mora da se neka, ali on prvo mora da ima neku duhovnu marentu. On će izaći iz kreveta ako se probudi uz neku knjigu. Onda će dobiti energiju da ode da se istrči i da neki način uživa u lepoti prirode, u nekakvom dobrom odnosu prema igri kao nekakvom elementu života. Mislim da mi nekako noseći ta bazična osjećanja melaholije, učmalosti, zatvorenosti u sebe, ne možemo doći do toga. Ja mislim da nekako svako prvo treba da pronađe lepotu u svom najbližem prostoru, u svojoj, da kažemo, unutrašnjem konceptu i da je to neophodno da bi bilo šta moglo da se pomera kasnije. Znači, sigurno da trebamo izaći iz tih naših kreveta, iz tih naših soba, rutina, ali to je jedan proces koji pre svega zahteva nekakav dodir sa unutrašnjim delom ljudskog bića, jer psiha je ono što stoji i iza ideologije i iza, ja bih rekao, kulture, iza svega onoga što ide i ona podstiče, da kažemo, i onda imamo taj holistički princip gde čovek u stvari objedinjuje sve svoje aspekte života. Evo, znamo i da razgovor sa psihologom može u tim danima da pomogne, ali znamo isto i da to zahteva određenu sumu novca, neki nisu u stanju da to sebi priušte, jel postoji neka alternativa za... Znate kako, razgovor sa psihologom, sa psihijatrom, sa psihoterapeutom je jedan, da kažemo, deo jednog početka jednog procesa promjena. To je proces, mi, evo, pošto u Nišu, u Južnoj Srbiji, da kažemo, imamo dosta i tih poliklinika i ordinaciju. To je predrasuda da naši ljudi ne idu kod psihoterapeuta. Mislim da to naprotiv, da, evo i ja kao terapeut sam vrlo prijatno iznenađen da mi tekako imamo potrebu da se bavimo sobom. To nije nešto što je samo za bogate ljude. Mi danas ne predstavljamo onaj koncept ortodoksne psihoanalize gde čovjek mora da dolazi 3-4 puta nedeljno, nego neki način ima nekakav ritam koji može da proprati nekakvu finansijsku situaciju i to je osnova za jedan dublji i ozbiljniji rad sa sobom. Jer psihoterapija nije jedan instant koncept, nego je to jedan, da kažemo, maraton u kome se čovek vrlo brzo počinje da se dobro osjeća. Jer kao i život, potrebno je dobro se osjećati i u drugom, i u 12. i u 42. kilometru na neki način. Mislim da je predrasuda da je psihoterapija samo dostupna bogatim ljudima. Jer na kraju krajeva mi smo i društvo sa vrlo malo bogatih ljudi na neki način. Tako da negde ljudi osjećaju tu potrebu i na neki način, možda ponekad u nekim fazama lutaju u traganju za tim nekim rješenjem kroz nekakve alternativne psihoterapijske varijante. Sve više imamo te koncepte tih afirmacija, nekakvih, ja bih rekao, površnih koji ne računaju na onaj koncept koji je ovde suštinski bitan, a to je koncept nesvesnog. Jer čovek ponekad se loše osjeća i kad mu neko kaže, pa što se loše osjećaš, ajde se dobro osjećaj, on prosto kaže, dobro, ali ja ne želim da se osjećam loše. Tako da negde, znači, ti nesvesni mehanizmi, oni se na neki način rešavaju kroz neke procese na psihoterapiji. Ali to omogućava čoveku da onda i sam korenito krene sa promenama, jer je on glavni igrač u toj priči. A psihoterapeut je jedan dobar, kvalitetan pomoćnik u tom procesu. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Nadam se da smo eto nekome olakšali ovaj period. Vama hvala što ste pratili emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Todorović i sve najbolje u ovoj godini.